Ova epizoda ima sve elemente kafkijanske priče. Naš Jozef K. je Slobodan Simeunović, on ima 37 godina i živi u šumadijskom selu Kruševica. I baš kao i Jozefu K. iz romana Proces, Slobodanu se jednog dana život okrenuo na glavačke kada je optužen da je sa plavokosom ženom vozio kola po Golupcu, bez dozvole i bez lične karte. Ništa veliko, kazna je bila 60.000 dinara. Samo što Slobodan nikad nije bio u tim kolima. Nije poznavao tu plavokosu ženu i on nikad nije bio u Golupcu gde ga je kao zaustavila policija. Niti u Golupcu, niti za 36 godina nisam seo za volan. Znači za volan nikad nisam seo, znači imamo traktor, imamo tu, nikad za traktor nisam seo. Ovo je Slobodan. Visok čovek, žilav, umršene crne kose i zabrinutog pogleda. I možda nije seo za volan, ali je zato seo sa svojim advokatom i rešio da tuži policiju. A to znači samo jedno, da će ovaj propust morati da se plati, pa, našim parama. Moje ime je Stefan Marković, a ti slušaš Cinsov podcast Glasna žica. U ovoj epizodi govorit ću o tome kako je jedan čovek nevino osuđen za nešto što nije uradio, kako se borio da dokaže svoju nevinost i kako je u toj borbi pobedio, kako iza čitave ove zavrzlame stoji jedna veoma neobična ljubavna priča i najvažnije, koliko nas generalno ovakve i slične greške koštaju. Tamo negde sredinom 2022. od svog urednika sam čuo za neverovatnu priču o čoveku kome se sudi za nešto što nije učinio. Ubrzo je bio osuđen, i to pravosnažno, a ja sam spakovao diktafon, seo u kola i otišao do sela Kruševica kod Lazarevca gde ovaj čovek živi. Tada još nisam planirao podcast, već sam išao po priču koju sam i objavio krajem februara 2023. Nakon tog teksta, Slobodan je oslobođen. Sada kreće u jednu drugu borbu da bar na neki način pokuša da naplati narušeni ugled. I to zbog toga što policajci nisu odmah utvrdili identitet osobe koja je bila za volanom i još su, pazi sad, lažno svedočili na sudu da je upravo Slobodan ta osoba. Moje strane oni blatenu značku. Znači ja sam na njih ogorčen. Znači ogorčen. Ali da se vratimo na početak. Sve je počelo jednog majskog dana 2022. kada je u Slobodanovo dvorište došao poštar na motociklu. I stiže poštar tu aliju ovdje ispred i svira, ja dođem i smije se na mene. Poštar je nosio 2 plave koverte. Da nije račun za struju, šta? Ona kaže, kak je račun za struju? Kaže, 2 prekršaja imaš. Ja se na to nasmejem, kakav 2 prekršaja. Kruševica je malo mesto po kom su razbacane seoske kuće, tu je jedan fudbalski teren i prodavnica. Mesto u kojem i ovako mali prekršaj odzvanja u vidu velike bruke. Plavi kovret sam imao kad sam išao u vojsku i kad mi je otac umro za nasljedstvo, nikad u životu. Ovo je Slobodanov otac. On je strastveni lovac i zbog gustih brkova poput molerskih četki nekako podsjeća na Vuka Karadžića. On me je dočekao zajedno sa Slobodanom, uveli su me u kući je tandrkao radio, odmah su domaćinski onako pred mene stavili domaći sir i rakiju od šljive. Slobodanova supruga pokušavala je da primiri njihove 3 ćerke koje su trčkarale svuda po sobama. Svi smo bili u rasulu, u velikom rasulu. Ovako Slobodan opisuje stanje u porodici narušeno apsurdnim procesom. On, čale, ne, budi se i on noću, puši cigaru za cigarom, treba da idemo u drva, da ide zima, treba drva da doteramo. Niko nije voljan za nikakav rad, samo se misli o tome. Treba s decom da se igram, ja nemam volju da se igram s decom, nemam volju nikakvu. Deci sam trebao kupim neke bicikle, nešto, nisam mogao da kupim pošto sam morao da platim advokatu te što sam morao, trebao sam idem na odmor na Rajac, nisam mogao da idem.
Morao sam da platim advokata. I šta ćeš? A šta se desilo? Pogranična policija je uveče 13. aprila baš kod Golubačke tvrđave zaustavila Audi A4. Za volanom je bio muškarac, pored njega plavokosa žena, Radica Gojković. Ona je bila vlasnica automobila. Radica je zbog glavobolje rekla muškarcu da preuzme volan. Vozač nije imao dokumentaciju kod sebe, ali je rekao policajcima da se zove Slobodan Simeunović i izdiktirao je datum rođenja. Ne svoj, već Slobodanov. Vozač koji se lažno predstavio bio je zapravo Slobodanov rođak Mileta Simeunović. Glasnu žicu možeš da slušaš na svim platformama na kojima inakše pratiš podcaste. Ako ti se sviđa ono što radimo, pomozi nam da nastavimo i podrži nas preko Patreona ili putem našeg sajta. Pazi sada. Sada nastupa jedna, pa kako bih rekao, u najmanju ruku neobična ljubavna priča. Jedna žena iz Požarevca, stara 48 godina, preko Facebooka se upoznaje sa 13 godina mlađim čovekom iz okoline Lazarevca. Ona ima dete, on policiju za vratom. I oni su zaljubljeni. Ona se zove Radica, a on Mileta. Na Facebooku mu je nadimak bio Niko, ali je za Radicu postao neko. Radica se prisjeća da je 13. aprila 2022. bio njihov 3. ili 4. sastanak, popili su koje piće, a onda su kolima krenuli do Požarevca gde je Radicu čekalo dete. U toku vožnje dobila je napad migrene. Ja sam vozila i ne mogu. Znači, od odvraćaju nema šanse, ne vidim jer jedna strana se opet zatvori negde i ne vidiš, stvarno je rizično za vožnju. Ovo je Radica Gojković. Zbog jake glavobolje prepustila je volan Mileti, ali ih je kod Golubačke tvrđave zaustavila policija. Da, dođe do nas taj policajac. Stane kod prozora, naravno. I sad se ne sećam, ne mogu sad dosta vremena. Šta je on već tu rekao, nemam pojma, znam da Mileta odlazi sa njima preko puta. Mileta se zadržao kod policajaca, dok ga je Radica čekala u kolima. I nema Milete mugine. I dolazi. Znači, dolazi se, kaže, plavušice, sjebo sam se. Molim, šta se dešava, ne znam šta se dešava. Kaže, znaš šta, ja nemam ni dozvolu. Nemam ni dozvolu i imam nešto tamo, traže me unazad za neko, po njima je kad rekao svedočenje, šta već, ali to je znači već potrebnica, ne? I ja kaže da ne bi ljubavi sada baš išlo da me privode kako gde pripada ono Lazarevac, pa mislim Beograd CZR. To je Beograd, da. U onu tamo haos, onaj užas, ali nema, kaže, čeka me to. Ja sam, kaže, rekao drugi, šta si rekao? Meni kroz glavu, kaže, prođe i jao, šta mi bi, a bio je i pijan, malo smo popili, da, ja sam rekao podatke drugi. A, kaže, sad, evo, kaže, vidiš, sad proveravaju, sad će dođe mene da uhapse. Mileta je policajcima dao Slobodanove podatke, a policajci su praktično poverovali na reč. Njemu iz detinjstva došlo, taj njegov brat sa kim se igrao verovatno u prašini i koga nije možda baš boleo. I on neki, ja sam posle pričao s njim o tom. I on njemu prvi padne na pamet za koga će da se uhvati, kako nije neke druge čije podatke znao. Policajci Miletu nisu priveli. Na kraju krajeva nisu ni utvrdili njegov identitet. Umesto toga, uz prekršajnu prijavu, pušteni su da se odvezu dalje. Nekoliko meseci kasnije, na sudu u Golubcu, ti isti policajci će tvrditi da je za volanom bio Slobodan. Ulazi čovek, dobar dan, on daje svoje ime, podatke njegove da se uvede tamo. Ja sedim, meni sudija kaže, gospodine, ustanite, ja ustanem. Kaže, okrenite se prema gospodinu, ja okrenem se prema njemu. Pita policajca, gospodine, poznajete li vi ovog gospodina ispred vas? Kaže, da. Ja u njega, ako ne mogu verujem. Ako molim, kaže, da, ja poznajem. To on si kao prepoznao? Da, kaže da. I sudija pita, pa kako ga poznajete, znaš? Pa on je dana tog i tog,
putu tim i tim, zaustavljen, vozio je Audi A4, što je vlasnik Audija Radica Gojković, koja je bila svedok. Policajci su se ređali jedan za drugim i svi sem jednog su bili gotovo sigurni da je upravo Slobodan bio te noći za volanom. Pričali su koliko su sigurni u to. Ja sam normalno negirao i pričao istinu da ja nikad u Golucu nisam bio, niti sam kako seo za volan, niti poznajem Radicu Gojković. I koje sam rekao da ne računam moje selo, nego 9 sela u krug mog sela i 2 grada, svi koji me poznaju, da će da kažu da nikad za volan nisam seo. I Radicu je tamo na sudu zaprepastilo ponašanje policajaca. Koliko je to nemilosrdno. Nekom čoveku pokažeš prstom u nekog, mogu da kaže ubio čoveka. Radica je svedočila da Slobodan nije bio sa njom u kolima, ali, pazi sad, doduše nije rekla ni da je bila sa Miletom, već je izmislila nekog lepuškastog, plavokosog muškarca. Ja sam rekla da sam ja bila tu pored Dunava sama, išla obilazak Golubca zbog posla da vidim. Bila je grupa mladića, meni je prišao taj zgodni plavi dečko, upoznali smo se, rekao da je iz Požarevca i tako dalje, tu smo pričali dosta, družili se i drugovi su ga zvali da pođe, on nije hteo, rekao je ja ću sa njom da idem za Požarevac i pošao je sa mnom posle za Požarevac. Sudija Saša Stojanović njen iskaz nije uzeo u obzir. Slobodan je osuđen, a zatim je i apelacioni sud potvrdio presudu. Nakon mog teksta u Cinsu, Slobodan je postao vest. Slobodan se prisjeća kako je čitav ovaj proces poljuljao njegovo psihičko stanje. Nije valjalo nikako. Prvo nisam mogao ja da spavam. Ja nisam mogao da verujem, ja ustajem od 12, 1, 2 sata noću, pijem kafu. Pijem kafu, izađem napolju, sedim, pijem kafu. Ne možeš da veruješ, što non stop ti je u glavi to. Ne razmišljaš da si igraš sa decom ili nešto. Ma jao, samo ideš, a posle ne znaš da si krenuo. Ni posao me toko nije interesovalo, a od toga živim. I zato je Slobodan zatražio pomoć od lekara. Otišao sam prvo kod mog doktora što se javljam i pričao slučaj šta mi se desilo i on je meni rekao, kaže ti možda se javiš kod specijalista, znači neuropsihijatra. Ja sam otišao kod neuropsihijatra i isto mu ispričao. Neuropsihijatar mu je prepisao lekove za spavanje, ali osjećaj za pravdu mu je ostao budan. Iako je delovalo kao da je sve gotovo, Slobodanov advokat je sve propuste policajaca prijavio sektoru unutrašnje kontrole MUP-a. Pored toga, podneo i krivične prijave protiv njih, ali i Radice i Milete. Ubrzo je Slobodanu stigao poziv da se javi u sektor unutrašnje kontrole MUP-a, a slučaj je vodio pukovnik policije Vojislav Zagorac. Išao sam samo da potpišem 70 puta ime i prezime latinicom štampanim slovima. Radi veštačenja. Dobro. To i napisao sam. Zbog čega je to? To je zbog zapisnika, zbog onog zapisnika koji on potpisao. Da, jeste to. Slobodan je 2 puta išao do unutrašnje kontrole. Jednom prilikom je nakon njega saslušavana i Radica. Za nju je to bilo, kako ona kaže, strašno iskustvo. Ne da sam se uplašila, nego ne pitaj. Još ono. I kaže meni, sad ćete vi lepo sve da potvrdite ovo što ja vas budem pitao ili ćete da ostanete kod nas. Molim, gde da ostanem? Kako sam pa ja glupač, da ostanemo u suku. A meni u glavi privešće mi, znači, Bože, gde ću dete, gde ću šta? I ništa, sedi, još mi oni ponude cigaru. I on krene priču, jer, znaš šta, čovek je bio sad pre vas. Čovek plače ovde. Znači, šta ste mu uradio? Slobodan. Ima 3 dece. Ubrzo nakon toga, Zagorac je pozvao Slobodana telefonom. Slobo, to što si imao na tebi, taj teret, skini ga slobodno. Ja kažem, ne razumem. Kaže, skini taj teret slobodno. Rekao, hoću, ali ne razumem na koji način. Kaže, tičica je, kako se ono kaže, tičica je... Propeva. Jest, tičica je propeva. Kaže, rekla je sve. Nešto više od godinu dana od kako su mu stigle prijave, Slobodan je bio oslobođen.
Oslobodio ga je isti onaj sudija suda u Golupcu koji ga je prvi put osudio, i to, pazi sad, na osnovu potpunog poverenja u ono što su rekli policajci. Sada Slobodan sa svojim advokatom tuži državu, odnosno MUP, zbog povrede ugleda i časti. Od njih želi da naplati sve one neprospavane noći, ali ono što mu je najvažnije, ukaljan obraz. Troškovi na osnovu koje država parama svih građana plaća izgubljene tužbe su ogromni i slobodno bih mogao da kažem bespotrebni, jer umesto da te pare idu u izgradnju recimo vrtića, puteva, možda bolnica, one odlaze zbog lošeg rada javnih institucija. U posljednjih 10 godina ta cifra je baš ozbiljno porasla. Recimo pre nekih 10 godina neki godišnji prosek ili neki standard je bio 30-40 miliona evra godišnje budžet. Danas, 2021. godine, za šta je objavljen posljednji završni račun, to je naraslo na nekih 150 miliona evra. Ovo je Marko Milovanović, specijalni savjetnik u Fiskalnom savetu Republike Srbije. Njegova specijalnost su upravo troškovi iz budžeta. Fiskalni savet je nezavisna institucija koja suštinski ocenjuje državne akte koje utiču na novac iz budžeta. Tipa, predloži se neka investicija i onda Fiskalni savet to analizira i eventualno predlaže kako bi te pare mogle drugačije da se potroše. Jedan od takvih troškova su i troškovi od tužbi. A šta oni znače za građane? Recimo, čuli ste da najavljuju tender za ovu najsavremeniju dečiju kliniku, recimo Tiršova 2. Ona će sa svim pripremnim radovima, sa, garažama na 3 sloja i, 80.000 kvadratnih metara površine i najsavremenijom opravom koštati reda veličine 100 miliona evra. Dakle, vi ste u jednoj godini potrošili gotovo 2 Tiršove 2, znači klinike dečije, potpuno neproduktivno. Marko govori ne samo o tužbama građana, već i onima koji podnose investitori ili o troškovima koji su, recimo nastali u međunarodnim sporovima. Problem je u tome što ministarstva ne vode ove troškove tako da bi iz njih moglo da se vidi da li su to tužbe građana ili nešto drugo, pa nema potpunih podataka, recimo koliko je tačno građana tužilo državu. Sad, ako hipotetički on dobije tu presudu, i taj Slobodan o kome smo pričali, i kako će da izgleda taj njegov slučaj? Gde će to da bude zavedeno? Kako će da dođe kod te? Ti dođeš na posao i negde u moru tih nekih podataka dobiješ Slobodana Simeunovića. Dobro je pitanje. Nećemo dobiti ime sigurno, neću uopšte videti Slobodana i neću videti kakvi, ni približno to, jer verovatno postoji još mnogo i Slobodana i nekih pera koji su primili odštetu zbog nekih drugih stvari. A šta je sa akterima Slobodanove priče? Policajci su oslobođeni od optužbe da su lažno svedočili, jer je tužilaštvo iz Velikog Gradišta utvrdilo da nisu imali nameru. Radica je platila 50.000 dinara u humanitarne svrhe zbog davanja lažnog iskaza. Sa Slobodanom se nisam čuo otkako je oslobođen, pa sam rešio da ga nazovem. Halo, Slobo Stefanov iz Cinsa, kako si? Zdravo, ništa, evo me malo izašao u prirodu, šeta malo i tako. U međuvremenu je Slobodan imao tešku operaciju. Smatra da je uzrok narušenom zdravlju, bar delimično bio i ovaj proces. Nerviranje, stres i nerviranje. Pa da, jel misliš da će na kraju dana moći uopšte da taj novac, ako ga budeš dobio od MUP-a, da kompenzuje sve ono kroz šta si prošao? Pa ne, novac ko novac, ali ću da idem do kraja, jer mora jednom i on je sa pamet. Nije to jedini slučaj tu, ima mnogo slučaja. Pa barem ako sam ja krenuo, barem ja idem do kraja. Ovo je bila Glasna žica. Današnju epizodu producirali su Centar za istraživačko novinarstvo Srbije i Podcast RS. Uređivao je Vladimir Kostić. Muziku komponovao Rade Sklopić. Snimanje i dizajn zvuka Dejan Tomka. Ja sam Stefan Marković. Ukoliko imaš neku zanimljivu priču koja se tiče javnih finansija, znaš nekog ko je promenio sistem ili razotkrio neku aferu, piši nam na podcast@cins.rs. Hvala na slušanju.